Filipe, ja sam došao između dve smene, tako da je bazen trenutno prazan. Ko je završio pre toga i koliko tu ima prijavljenih ovde na bazenu? No, upravo tako, šta da radimo, tako se pogodilo, nadam se da ćete sutra doći. Evo ovako, na vreme, od sutra je raspored vaterpolo klub od 9 sati do 11. Naravno, tu računamo svo ono vreme koje deci potrebno da dođu, da uđu u slučionice, da se skinu, istuširaju, odradimo trening i da ima dovoljno vremena da, kažem, eto, deca završe taj deo u slučionicama kako bi plivački klub, eto, na vreme startovao sa svojim terminom od 11 do 1. To možemo kažemo da je to škola vaterpola. Upravo tako, vaterpola u duhu klub, Božićne škole. U okviru Božićne škole, po prvi put, da kažem, ove 10. jubilarne godine, radimo na našem pirotskom bazenu. Znate da su se osnovali novi klubovi, da kažem vaterpolo klub Pirot, koji je krenuo sa radom odmah sa početkom rada zatvorenog bazena. Evo, da kažem, bilo je nekih 60-ak mališana koji su zainteresovani i to nas jako raduje. Zatim, plivački klub Sveti Sava postoji godinama, znate da je godinama organizovao na kupalištu onu besplatnu školu jako uspešno. Dobio on, eto, svoj dom i mislim da će u 11 sati biti puno pirotske dece koje neće i kao prošle godine u Niš, eto, na kupanje, već je se imamo ozbiljno, svoje. Imamo svoje raditi to plivanje. Sad dajmo, koliko je prijavljeno dece za školu vaterpola? Za školu vaterpola, eto, kažem, bilo je nekih 60-ak polaznika, što je, eto, neki lepa cifra. Moramo ih podeliti u grupu, po grupama. Opet, kažem, ograničili smo se na decu koja znaju da plivaju, kako bi plivački klub eto imao svoje polaznike, gde će biti škola i za neplivače, poluplivače i one malo naprednije. Znači, u vaterpolu ko zna da pliva se prijavio. Naravno. A škola plivanja tu je malo drugačije. Tu je malo drugačije, tu će se raditi sa svim kategorijama i neplivači i poluplivači i oni koji to znaju, a žele da usavrše svoje znanje. Eto, moram da kažem da se pojavljuje i klub za sinhrono plivanje. Aha. To je nešto novo, mislim da će to devojčicama biti jako interesantno i popularno. Nadam se da će i taj klub zaživeti i da kažem, još je to neki početak i eto da izvršimo promociju i tog kluba. Škola plivanja u zavisnosti... Škola plivanja će raditi na oba bazena, i na malom i na velikom bazenu. U zavisnosti bazenu. Od uzrasta. Upravo tako, ono što bih hteo da naglasim da i u ovom trenutku nismo eto zatvorili bazen za građanstvo, izašli smo i njima u susret, iza mene vidite da smo nekih 3 staza odvojili za građane, tako da će oni moći i u trenutku kad je Božićna škola da posećuju bazen. Još jedna stvar na bazenu je termin za srednjoškolce, on je svake večeri, to smo namerno stavili kao neki večernji termin, noćni termin, od 8 uveče do zatvaranja bazena do 11, vikend do 10 sati i to je termin za srednjoškolce. Svi srednjoškolci, eto, dođite, imate članske karte, one kartice i dođite na bazen da uživite. Besplatno. Upravo tako, to je besplatan termin za srednjoškolce i da kažem da eto i teretana, nova teretana u sklopu zatvorenog bazena je počela sa radom. Još je nismo ispromovisali, eto, to je pravi trenutak u okviru Božićne škole. Radit će dve teretana. Hoće da radi to? Upravo tako. Možete pogledati posle, rade obe teretane i u Hali Kej, i u Hali Kej, i na zatvorenom bazenu. Termin od 9 ujutru do 1 sat je za srednjoškolce besplatan program. Koliko ima prijavljenih za školu plivanja? To ne znamo, vidjet ćemo 11 sati kada bude prvi čas. Dobro. Iskreno se nadam da će tu biti veliki broj, ali opet kažem, ranije smo vodili decu u Niš, više su se kupali nego što se nešto s njima ozbiljnije radilo, sada imamo prilike da ozbiljnije radimo. Sa Nešom sam malo prerazgovarao, ono što je najvažnije u celoj priči to je da sklonimo decu od kompjutera, od nekih poroka, ovde je mesto, na bazenu, u halama, Božićna škola je u potpunosti opravdala postojanje. Pa mi smo eto bili skeptični juče kada je bilo otvaranje Božićne škole, promenio se termin, nije to više oko nove godine, da kažem, januar mesec, kada deca su ono posle praznika već bilo im je dosadno, nisu imali šta da rade. Promenio se termin, Piroćanci su malo specifični, da kažem, u nekim stvarima, ali svakim čast, juče je hala na otvaranju bila puna, čuli ste reči svih onih ljudi da nama možda u ovom trenutku promoteri nisu ni potrebni, da je pravi dokaz, a to smo čuli od ljudi koji su se juče slučajno zatekli na Božićnoj školi, na otvaranju i oni su oduševljeni i brojem dece, odzivom dece i ja se iskreno nadam da će na svim programima ove godine, 57 ako se ne varam, da će svuda biti puno. Filipe, postoji samo jedna reč, bravo. Svaka čast. Eto, možda iskoristim priliku da kažem još jednu stvar. Mi smo ove godine malo promenili sve one školice koje su bile u Hali Kej, u onom aneksu iznad teretane. Sada su prebačene ovde, imamo medija centar.
i tu mislim da je sad u toku škola glume, ona će raditi prepodne i popodne u svojim nekim terminima, posle kreće škola animacije, mislim da i planinarsko udruženje Vidlić u tim prostorima. Svi kapaciteti puni. Tako da je ovde sve puno na bazenu, što nas je to jako raduje. Mislim da je, opet kažem, zatvorni bazen pravi potez za Piroćance. Bravo.